Janko Jankov, kao što ste čuli od Saše, nam dolazi iz Bugarske, iz Pernika, mesto koje je 20 km od Sofije. Bio je pre par godina, korona je sprečila njegovo napredovanje. Ovde je Jankova žena, supruga, žena. Dobrodošli. I drugarica, koleginica, dobrodošli. Kad sam bio ja siroman, bez ljubavi i bez doma, žalili me svi. Kad sam nešto zaradio i kad nisam što sam bio, svi me prokleli. A ti još me voliš, ti i siroto i bogato. Moja ljubav, moja snago najveće je moje blago. A ti još me voliš, ti i siroto i bogato. Tvoja ljubav, moja snago najveće je moje blago. Merci. Hvala. Odlazimo iz Pernika za Čajniče u Bosni i Hercegovini. Dejan Dačević iz tima Snežane Đurišić. Ti si Dejanu rođak. Dozvola za ljubav, Dejan Matić, prva pesma, tako? Jeste, jeste. Da vidimo šta je Deki to pripremio. Pošteno bi bilo da ostanem u životu bez prava na sreću i bez prava na lepotu. Ljubio sam druge, varao sam nju pred svima, a bila je se samo jednog ima. Dozvola za ljubav nek mi bude oduzeta kad sam je isterao iz mog sveta. Zbog mene jednu ženu duša voli, ne dajte da me voli. Dozvola za ljubav nek mi bude oduzeta kad sam je isterao iz mog sveta. Zbog mene jednu ženu duša voli, ne dajte da me voli. Hvala, Dejane, hvala. Ništa, ajmo ponovo za Bugarsku. Ajmo ponovo do Pernika. Kraljice srca mog, Šaban Šaulić. Tu pesmu je posvetio tebi. Ne znam koliko me razbiraš na srpskom, a znaš šta znači ova kraljica? Od noći slomljen od života, na mome odelu tragovi od kiše. Javi se ljubavi, ja ne mogu više, otvori mi svoja vrata. Ja sam čovek koji kuca, verni sluga što te moli, zarobljenik što te voli. Ti kraljice vrata. Ej, dobro, bravo, idemo dalje. Skačemo iz Bugarske ponovo do Čajniče. Da, gde dođe Čajniče, da objasnimo koju uvijek? Među Crna Gora, Srbija, Bosna i Hercegovina. Eto, tu je odatle gde nam dolazi. Zanjela ga svetla, jel? Godina svaka na licu našem, poneku novu boru nam zapiše, dani prolaze, ti sada misliš da ja tebe i ne pamtim više. Dani prolaze, ti sada misliš da ja tebe i ne pamtim više. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam nekud koptica bez jata, kad sam došao tebe da odvedem, ti si bila već žena udata. Dobro, zanimljiv duet, zanimljiv. Dejan je bio kada, beše? Bio je prošla sezona, ja. Je tako? Da, nekako mi je onako baš ostao pamćenje. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam nekud kopnica bez jata, kad sam došao tebe da odvedem, ti si bila već žena udata. Hvala. Takav duel. Izazivač je bio Janko Jankov, 25 godina iz Pernika, Bugarska. Izazvao je Snežaninog kandidata Dejana Dačevića, 24 godine iz Čajniča. Pa idemo, bravo, idemo u backstage. Lojo, tu si. U Bugarskoj, malo u Čajniču, zavisi kako treba. Pored mene je supruga, žena Janka Jankova, dobrodošli. I me razbirate malo? Gordovu. Tu i tamo, je li tako? Da. Janko Jankov je napunio, kaže Saša, ima 25, nema, on ima 26. Napunio je 26 godina. Imate tremu, je li? Da. Bojite se malo. Ovdje je drugarica, dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer. Malo se snalazimo s jezicima i ovdje je Dejanov rođak, je li tako? Da, jeste rođak. Dobrodošli. Bolje vas našli. Ajde da pitamo samo drugaricu. Evo, je li popularna ova naša narodna muzika u Bugarskoj? Mnogo je popularna. Много обичаме Цеца, Шабан Шауlić, Вики, Марија Шерифовиć, Александра Приовиć, аз лично. Bravo, super, dobro. Pa nema šta, glasat ćemo sada, idemo 3, 4, sad! Šta je ovo? Neko nije glasao. Đole! Pritisno. Pa nisi pritisno, sad si pritisno. 6-1. Udari to, brate. 6-1. Dobro, rezultat je 6-1 za Janka. Bravo, Janko! Bravo. Ali, zaista dva dobra kandidata. Janko, imaš nešto da kažeš sada? Na bugarski može. Na bugarski može. Mnogo mi bogodarja. Hvala. Slobodno pričaj bugarski. Imam mnogo pritesnenje, jako trema. Jako trema. Ali sam uspeo da otpevam sve kako želek i hvala. Dobro je. Super. Na dan. I pozdrav i za Viki. I za Viki, da, bio si kod Viki, ali si... Evo, ako mogu ja da kažem, Janko je bio u mom timu i bio je fenomenalan, dobio je koronu i tu se završilo njegovo takmičenje, na moju veliku žalost, meni je tada bilo jako žao, ali sam sad srećena zbog tebe. Mnogo si bio dobar večeras i ta trema ti je, što je dobro kod tebe, ona te tera. Znači, ona je tvoj terač, ne kočite. Jako si bio dobar i puno sreće, ali mi je žao što nisi kod mene. Dobro, puno sreće tebi i Snežani. Svakako je Snežana jako dobar mentor za tebe. Mili, izvoli. Što se tiče Dejana, sve ti je jasno. Mili. Janko, ti imaš i ime zvezde. Janko Jankov. Ja ne sjećam se da smo imali ovako kandidata. U tvojoj interpretaciji je toliko bilo srca da i ako je bila neka greškica Mene to uopšte nije interesovalo. Ja ono što bih volio, da u odabiru pesama pevaš u nama u šovu ovdje i bugarske najbolje pesme kao kompozitora Ganeva ili neka od Aziza ili nešto, radi toga što ono što si ti pokazao je stvarno nešto specijalno. Ja sam oduševljen. Bravo, majstore. Dobro. Ana, izvoli. Janko, krenut ću od tebe. Ono što je dobro kod tebe, to je taj tvoj izgovor srpskog jezika. Ja skoro da nisam ni primetila da si ti iz Bugarske, tek u nekom momentu shvatim da si ti komšija. Dobar izgovor, dobra borba, sve je dobro, sjajno. A što se Dejana Dačevića tiče, Deki, bori se u baražu, ima tu dosta lepih momenata kod tebe. Naravno da hoću. Da. Tako je, dobro. Đole? Dačeviću, kandidat broj 2, ima tu jako puno gospoštine u tvom pevanju. Da. Jako lepa dinamika, jako pametno si razmišljao u obe pesme dok si ih pevao kad je ta dinamika u pitanju. Međutim, zašto sam glasao za Ceca? Ja volim pevače koji su životinje. Znači, snaga, tačnost intonativna, nijedan triler nisi propustio, u vremenu si bio apsolutno kako treba. Ti si rasan pevač i dobrodošli. Dobro, da čujem šta kaže Mara. Hvala. Pa sva suština je već izgovorena. Kandidat broj 1 to radi dosta precizno, divlje, krvavo, masno, hrabro. Sve kako treba. Ali budi siguran da ćemo iz kruga u krug da ti sve više i više mana tražimo. Tako da to ne znači da ne treba da vežbaš. Vežbaj. Boris Dačeviću, lepo si pevao, ali ovo je bio agresivniji. Dobio te. Hvala. Dobro. Ceco. Bravo, Janko. Odličan. Deki, bori se. Želim ti sve najbolje u baražu. Hvala vam puno. Sve su već rekli. Hvala. I za kraj da čujemo doktora nauka, muzičkih nauka, naravno, gospodina Milija. De Mili. De Mili. Ajde, Boski, izvoli. Ovako, ovo je bila pomoć prijatelja, jer normalno ti si mi bliži i tu si, jel? Prvi odličan je bio, ima tu dosta da se radi, što kaže Marija, čekamo na krivinu. Da. A drugi je bio, malo izbor pjesama je bio umiveniji, lijepo si pjevao, bez greške si pjevao i meni se jako to dopalo. I nadam se da će to čuti u baražu i Saša Popović. Dobro. Hvala vam puno. Još jednu stvar. Jeste vidjeli jednu stvar? Kako supruga njegova, kako oni govore, to i kod Cece dole. Kaže, jesi ti Bugarka? Da. A da, oni kažu da, a ne kao i Grci. Nije to kod mene, breš. Jeste, kad se pitaju je li imaš frajera, ti kažeš nemam. E, tako je, kad je on dolazio... Da, kod njih je kontra, nego... Kad je on dolazio kod mene na probu sale i ja pitam, Janko, jel ti razumeš mene šta ti ja pričam? A on meni kaže, da, sve razumem. Pa sve kontra od našeg. Pita Sneža, jel bi ga uzela ti? Ja, odmah. Sneža kaže, može sutra, možda i malo sutra. Rekao si da možemo da se meni. Janko, dobrodošao. Radit ćemo i negde sam sigurna da si ti baš onako pevač koji, ajde, bit ćemo skromni, do finala, pa posle, kako Bog kaže, ali tako? Dejane, bio si odličan, negde mi je i žao, ali znam da si ti potencijal i da si ti neko na koga ova kuća računa i da ćeš doći u prave ruke. Što se izvinja? Pa vidi, Snežo, može da se desi kada budemo završili onaj treći krug i kada svi ovi iz baraža jedni protiv drugih se budu takmičili, možda se desi da ti Dačević ponovo dođe. Ali to određuje isključivo onaj taster tamo i to je tako. U svakom slučaju, čestitke za kandidata broj 1 i sva sreća kandidatu broj 2. Janko, da li u Bugarskoj su čuli za Milija, za Miligrama? E, kako da nisu? Bravo, Janko, bravo. Samo ovo koji stalno podcenjuje mene. Montaža, molim vas, ovo možete da izbacite. Janko, koliko je udaljeno Pamporovo od tvog mesta? Daleče, 350 km. Daleko, da, dobro. Išli smo tamo na skijanje. A Pernik, koliko je od naše granice Srbije? Dobro. 50. Ja sam pevala u tom Perniku. Pevala si u Perniku? Iz Ubije. Da. Dobro, zato što Snežana pita, ona će kolima dolaziti u Pernik kod tebe, pa ćete tamo raditi sve to. Što da ne, prošetamo malo, šta ima veze. Dobro, još jednom samo da kažemo da Jankov ide u Snežanin tim, a što se tiče Dejana Dačevića, Deki raspali u baražu, pa... Naravno, potrudit ću se. Da, i pazi, šta je tu interesantno? Tu je interesantno ako prođeš u baražu i onda posle još jedan krug treba da prođeš, možda dođeš kod Marije, recimo, ponovo, ili možda dođeš kod Bosanca, ne daj Bože, ili možda, šta ja znam, ne znam, vidim, ili kod Cece. Recimo, ja kad bi se takmičio, ja bi voleo... Ti bi kod mene došao, brate, i propao. Ne daj Bože, kod tebe vidi, to nema. Ja bi voleo kod Cece da dođem, evo, verujte mi. Ja bi voleo kod Cece. Kod mene bi došao i u tangama bi izlazio ovde. U tanga. I pobedio. Ajde, molim te. Tanga, prsluk i šešir. E, to je to. Dobro, idemo dalje na sledeći par.